Ist es nicht? Niemand! Hey!
Ista stvar. Sad ste mogli ti. Da, možeš prtljivo igrati.
Sad kad ode
tu dođi napred, odbiju. Znam, to je. Da neko priđe, ja bi išao napred, ali nema nikada. Hajde. Daj drugu. Puštam, to je bila. Daj izgledu. Nekaj narodi. Thank you.
Zašto to? Kako je broj?
Treba, krepce, trči. Leo, Leo, broj 8. Jesi čuo, Leo? Ajde, ja da. Miljo. Patrik, ne ide iza mene. Ne ide. Daj, čuri krki. Ti malo uvijek od ovoga osmi. Ne smijem proći. Napadaj Luki. Što? Stišći. Brže igra. Pa igrate prema napred, šta igrate tu od zada? Vidjeli ste. Vi bolji ste loši. Osmice neće to. Preskače. Ti. Ne, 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 druga, Bravo, pa vrat pa nas, da ti svita. Zajedite šest, pa ne može šest. Njega, ne, ne, njega trener, šta je zna, na to je bilo. Dođe, dođe, pet, joka. Pa tu ti sam, sam, joka. Ne, ne, znaš na prvo. Napravo, napravo. Ti si nema kome. Linija. Oh! Yeah.
Stavi neki skroz, kažem ti da staniš. Stani, uđi, da možete. Na pazi. Pogotovo, ajde. Thank you.
Thank you.
Idi sami. Ajmo samo kreni san. Vrati se. Može. Ajmo
stari. Bravo, Luka.
Ja prelazim. Ajmo, idemo, ja ti ono.
Ivan, Ivan! Anto! Rašo! Rašo!
Dobro.
Vidi na njega. Nemoj čekati.